poznaju, ja obavljam funkciju koordinatora u Slovenačkom poslovnom klubu. Nadamo se da ste svi dobro i da se uspešno borite sa trenutnom situacijom koja nas sve pogodila i da uspevate da uskladite svoje privatne i poslovne obaveze. Zadovoljstvo nam je danas da vas zajedno sa našim članom Ascaldera ugostimo na digitalnom doručku, gde ćete se upoznati sa rešenjem koje u raznim scenarijima može pomoći da sačuvate kritične podatke, ali da ih bezbedno razmenjujete. Danas će vam se ispred Ascaldera obratiti Jovana Stajić, menadžer kompanije Ascaldera za Srbiju. Jovana će vam predstaviti njihovu ponudu i potruditi se da vam pruži što više relevantnih informacija na teme koje su nam uvek u žiži interesovanja, kao šta sa poslovnim i ličnim podacima u slučaju kvara računara ili softvera, zatim kako se izboriti sa cyber napadom, kako obezbediti privatnost podataka svojih klijenata, kao i na druge bitne teme. Po završenom predavanju Jovana je tu za svako vaše pitanje. Izvoli, Jovana. Poštovanje, zamolit ću vas samo da ako nije problem stavite na mute ili isključite da bi mogao prenos podataka prosto da bude bolji. Ono o čemu ja želim da pričam danas je na koji način mi možemo da rešimo problem sa, pogotovo u ovo vreme, u doba korone i u doba ogromnog protoka podataka, mi imamo problem sa time da te podatke pravilno sačuvamo. Kompanija Ascaldera posluje od 2011. godine osnovana u Sloveniji, a 2016. je osnovana sestrinska firma Ascaldera Srbija. I naš sam početak je bio u stvari upravo na bazi bezbednosti podataka. Znači, ono čime želimo da širimo svest ljudi je koliko je to bitno da oni budu upućeni u to gde su im podaci, gde se nalaze, ko barata sa njima, ako sarađuju sa nekim ili koriste neke proizvode ili neke toolove ili aplikacije, gde ti podaci njihovi završavaju, jer dolazi do velike manipulacije sa podacima i dolazi do velikog nestajanja podataka. Primer tome, imamo da je drop, znači kad radimo drop shipping, znači ili bilo šta gde mogu da se koriste naši lični podaci, oni isto tako mogu da budu i manipulisani. Pogotovo kad su kompanije u pitanju i kad je B2B varijanta u pitanju, gde mi imamo prenos podataka unutar same kompanije ili među partnerskim kompanijama, vrlo je bitno da te neke kritične podatke, da li su to neki projekti, da li su to finansijski podaci, da ih zaštitimo na pravi način. I sam GDPR traži da to bude način na koji je zaštićeno, da bude transparentno. U skladu sa time, mi smo počeli malo čak i pre vremena sa razmišljanjem o tome gde ti naši podaci idu, ko ih štiti i kako ih čuvamo. I onda smo, evo samo sekundu jednu da uradim je na share screen, pošto bih voljela da vam pokažem i PowerPoint prezentaciju. Nadam se da vidite. TwoCrypt Remote, to je švajcarsko rešenje u Srbiji, vendor i iStore koji posle od 1999. na tržištu Evrope. Kako sam rekla, sam naš ulazak na tržište je upravo bio sa ovim proizvodom. Zašto? Jer to je automatski backup. Ja sad pričam o automatskom backupu gde svako može da mi kaže pa vidi mogu da stavim na bilo koji hardware eksterni ili mogu da koristim ne znam toolove Google Drive-a ili mogu da koristim bilo koji backup, pa da možete naravno, ali je pitanje koliko je to sigurno jer u svim tim situacijama i da imate backup koji je na nekom eksternom hardveru, opet se preporučuje od mnogih specijalista za čuvanje podataka da imate i backup na nekom udaljenoj lokaciji. Ovo švajcarsko rešenje ima posebne servere
gde se ti podaci čuvaju. A sam proizvod je veoma onako prilagođen i veoma je user friendly u smislu da je to aplikacija koja se instalira i koja se tačno podesi kako, koje vreme i kad će se raditi backup i tačno se podesi na kojim podacima će se raditi backup. Ovako rešenje je pre za neku poslovnu upotrebu nego što bi bilo, na primer, za neku privatnu upotrebu, mada ima ljudi koji privatno ovo koriste. Zašto? Zato što se to ipak pokušava da umreži više kompjutera, servera u jednoj kompaniji i da sačuva što više podataka koji se u toku dana prave ili dokumenta koji nastaju. Zašto je backup u stvari jedna od, po meni, najbitnijih zaštita od bilo kog cyber napada? Jer mi ako nemamo backup, pogotovo na udaljenoj lokaciji, nego nam je backup na nekim serverima ili kompjuterima koji su povezani, onda imamo i problem sa time da ako dođe do, ne znam, napada malvera, a on je uvek tako programiran da napada sve kompjutere odjedanput. Znači, dovoljno je da ako ne ugasite, ne uradite jedan plug odmah se brzo širi na ceo sistem koji je povezan. A backup, kao na primjer što je TwoCrypt Remote, on ima tu sposobnost da vrati sve te podatke iako dođe do malware napada, prosto zato što ti podaci već stoje negde na nekoj udaljenoj lokaciji. I onda, naravno, kad se isključi ceo sistem oporavi, mi samo uradimo povraćaj tih podataka i ti podaci su opet nazad u onom posljednjem danu pre nego što je došlo do cyber napada. I zato je backup po meni veoma bitna zaštita od toga. Mi smo u saradnji sa iStore-om, pošto ipak je to švajcarsko rešenje, napravili jedan VOEM model, to je naš model koji je više prilagođen ovom tržištu. Prosto je negde ne mogu cenovno, baš na zapadu su mnogo onako zahtevniji i traže više. Mi smo im objasnili kakva je situacija ovde i zbog potražnje u stvari koje imamo mi preko naših partnera i u saradnji sa njima i sa klijentima koji traže ovo rešenje, smo došli do toga da napravimo jedan veoma jednostavan sistem, jednostavan model gde gledamo kolika je zakupljenost prostora. Znači, ako ste, ne znam, imate podatke koji su vam od bitni, a oni imaju, na primer, 10 gigabajta, poslije ću vam objasniti, vratit ću se na to šta u stvari on radi sa tim podacima i zašto ga mi baš svesrdno preporučujemo. Mi dajemo tih, ne znam, 10 gigabajta i on se čuva. I šta sad? Non stop se ti podaci pune i oni su sve vreme tu, kopije ostaju uvek na ovome i možete ih vratiti kad god. Jedna od sledećih stvari koje ću pričati je malo direktno vezano baš za sam iStore, to je za tu banku podataka. Istorija je takav da je on i nastao kao pomoć bankama, kao bukvalno trezor za čuvanje podataka. Bio je cloud pre samog clouda, jer je osnovan 1999. kad se cloud nije ni kao izraz, kao fraza, nije ni koristio. I šta je radio? Prosto u bankama su imali potrebu da pored novca koji čuvaju u trezorima, isto tako čuvaju bitne podatke o klijentima i o saradnicima i kompanijama u koje zastupaju. I iStore je na tu ideju i napravio nešto što se zove kao backup, a u stvari je više, oni ga zovu data vault, kao trezor podataka. I taj sistem se pokazao kao veoma efikasan i za neke druge stvari, ne samo za banke, nego i za kompanije koje su videle da na veoma interesantan način on može da čuva, na siguran način može da čuva podatke i da ih na isto takav način vrati ako ne daj Bože dođe do nekog kvara, do ne znam, pucanja servera, do nekog problema unutar kompjutera ili računara koje imaju i da se vrlo brzo ti podaci vraćaju. Ono što je veoma zanimljivo je da nijednom nije došlo do gubitka podataka, znači ako pravilno podesimo koje ćemo podatke svaki dan ili svake nedelje ili svaki mesec da uzimamo,
i nikad nije došlo do toga da se ti podaci izgube. Znači 100% podataka koji su sačuvani, 100% podataka mogu da se povrate. I to je videlo da preko 60.000 kompanija u svetu koristi ovaj sistem zato što su videli veliki benefit od njega. Ovako, sama logistika, znači u momentu kad mi postavimo tu aplikaciju na računar ili na server i podesimo kalendar kad će, to je schedule kad će da ide, u koje vreme, koji dan, to sve može automatski se podesi i onda ne morate, jednom kad podesite, ne morate posle da gledate svaki dan da li se skida ili ne skida, znači podaci se svaki dan skidaju i svaki dan se ažuriraju. U kom smislu? Znači sama logistika, kad stavimo podatak i kad treba da dođe do tog zaštićenog servera, sama putanja je kriptovana. Znači on ga kriptuje na samom izlazu i kriptovan je sve vreme dok stoji na tom serveru u Švajcarskoj. Nema duplih fajlova. Znači on ako vidi da su fajlovi isti, a vidi kroz jedinice i nule kao binarni sistem, znači ne može, on kripcijom ne može da vidi koji, ali vidi da je isti fajl, on neće sačuvati duplu kopiju. I šta radi? On isto tako smanjuje te podatke, znači obim, ako se desi da ima, ne znam, 10 GB, on uglavnom ga smanji, ako je samo dokumentacija u pitanju, on ga smanji bukvalno na da kažem, 70-80% od toga što ide. Da se ne bi čuvalo u toj meri u kojoj se čuva, znači on ga nekako kompresuje i na taj način ga smanjuje. I što je isto vrlo bitno, znači svaka kompanija koja koristi ovo, ima posebnu šifru da bi mogla da uđe na samu aplikaciju, što je negde normalno, ali takođe i posebnu šifru za povraćaj podataka koji mora da čuva i to obično mi savjetujemo ljudima da to sačuvaju na nekom u trezoru firme ili na posebnom mestu, zato što nije baš pametno da neko dođe do tih podataka na taj način, jer će onda i taj povraćaj podataka biti, ali to su samo prosto neke mere zaštite da bi se obezbedilo da i kad se vrate ti podaci da se oni vrate bezbedno, da ne dođu u, ne daj Bože, pogrešne ruke. I zato je taj sistem malo inovativniji i možda previše za nekoga deluje komplikovano, ali verujte mi, dosta je ta aplikacija user friendly, vrlo se lako podešava i ne morate bukvalno da brinete o tome gde će vaši podaci završiti. I još što najbitnije, ne morate brinete o tome da li će se oni vratiti u onom obliku u kojem treba da se vrate. Oni se vraćaju u izvornom obliku u odnosu na ono kako su stavljeni u backup. Znači nemamo onaj raw oblik, nego baš izvorni oblik. Kako je dokument ugovor koji ste sačuvali, u tom obliku će se vratiti. Da li u PDF-u, da li u Wordu, kako ste ga sačuvali, tako i dobijate povraćaj tih podataka. I isto tako, ima nešto što se zove, znači neće dva puta da sačuva isti fajl i samim tim, ako već imate nešto sačuva, on će da onu promenu sačuva ponovo, znači ima taj inkrementalni backup, koji kaže, znači ja imam ceo dokument, ali sam dodala, ne znam, još aneks. On će samo taj aneks da sačuva, zato što već nema potrebe da čuva onaj prvi deo koji je, i to je sve automatski urađeno. I to je vrlo, vrlo bitna stavka celog sistema. Mi smo u stvari prosto korišćenjem, ono što smo počeli da radimo sa njime, da radimo taj automatski backup i čuvanje podataka. Da bi se onda došli do jednog rešenja sa jednim klijentom kome je trebao bezbedan transfer podataka između njega i partnera, jer oni imaju jedan veliki call centar i taj call centar, pa njihov partner je tražio da se ti podaci ne samo automatski backupuju, znači iz call centra, nego i da oni mogu da skinu svaki dan, znači ako su, ne znam, sačuvali snimke iz call centra u 3 sata popodne, da sutradan može taj kolega koji je u Nemačkoj da skine te podatke. Znači iz Srbije u Nemačkoj da skine te podatke bezbedno, a da ne šalju preko maila ili da ne šalju preko nekog Dropboxa,
i onda smo mi prosto instalirali tu aplikaciju kod njih. Pošto je ta aplikacija veoma jednostavna, znači ako se instalira i ima taj jedan account, dobijete koji se instalira sa glavnom aplikacijom i jedan backup job koji može da bude na tom drugom kompjuteru u Nemačkoj. I on je tako svaki dan, znači, skinu podatke i onda uradi recovery podataka sutradan ovde i dobije podatke te koje je imao prethodnog dana snimljene na aplikaciji. I shvatili smo da on u stvari ima dvostruku funkciju koja može da se koristi, znači, unutar kompanije ako su odaljene ili ako su neki veoma poverljivi podaci koje baš ne želite da svako vidi. Dobra je strana toga što bukvalno na dva kompjutera možete instalirati jedan account, jedan backup job i da on uradi samo prenos tih podataka, sačuva ga tamo na serveru u Švajcarskoj da bi ga sutra skinuo na drugom kompjuteru i on ima te podatke kod sebe, a da nije imao nikakvu, sve vreme ta logistika, znači ta putanja podataka bila kriptovana i niko nije mogao da dođe do njih, pogotovo kad su tako neki fajlovi u pitanju koji mogu biti, ne znam, snimci, pritom. Ono što je dobra varijanta što se tiče, da kažem, ovog novog GDPR-a i Zakona o zaštiti podataka o ličnosti. Mi ne znamo, znači sam sistem ne zna uopšte koje podatke čuva. On vidi nule jedinice jer njemu je sve to kriptovano i samim tim ne može nikako da dođe do povređivanja ili do gubitaka podataka na taj način, pogotovo što u sistemu niko ne zna, pričam u aplikaciji, u TwoCrypt Remote-u, niko ne može da vidi te podatke sem onih koji razmenjuju te podatke, znači sem firme sa koja to radi. Sledeća stavka, evo ovako. Zašto smatram da je vrlo bitno u današnje vreme da sve sisteme koje koristimo budu usklađeni prvo sa ISO standardom. Naravno i drugi standardi su dosta bitni, ali ako su bezbednosti sistemi u pitanju, dobro bi bilo da svi ti sistemi imaju barem 27001 standard, koji je, na primjer, mnogo širi od samog GDPR-a, jer obuhvata da je cela struktura secure, bezbedna. Naravno, iStore, odnosno TwoCrypt Remote koji smo mi napravili model, ima ISO 27001 standard i samim tim svi ti podaci su zaštićeni i sam sistem je zaštićen. Takođe, oni imaju cloud standarde, i što je najbitnije, samim tim su usklađeni sa GDPR regulativom u tom smislu da svako ko koristi to može znati da ti podaci su bezbedni kao third party, znači ako je iStore prosto sistem koji neko koristi, on se koristi kao third party sistem koji je u toj meri zaštićen da ne može da niko probije, da dođe do tih podataka i da ne može da dođe do povrede tih podataka. A kao GDPR koji traži transparentnost i da su ti podaci zaštićeni, on će dati sve da obezbede, kaže, vaše podaci će biti tu sigurni, neće niko moći sa njima da manipuliše i takođe niko neće znati u stvari koji su ti podaci jer mi to ni ne vidimo. Sve vreme je kriptovano i samim tim, kažem, je veoma u skladu sa GDPR regulativom, ali i sa našim zakonom o zaštiti podataka o ličnosti. Dosta, samo sekundu jednu. Ako da izađem, izvinjavam se, samo da se vratim na Evo ovako, da li me vidite sad, izvinjavam se, neko je nešto, ne vidi se prezentacija. Dobro, sad ću da uradim, verovatno nešto nisam dobro napravila, izvinjavam se, sad ću ja proći ponovo sa prezentacijom pa da vidimo, ok. Jer vidite sad? Izvinjavam se, molim vas, evo sad ćemo da Znači, opet ćemo da prođemo. Ovo je vezano za TwoCrypt Remote, švajcarsko rešenje u Srbiji.
Znači, rekli smo da je to od švajcarskog rešenja od vendora koji se zove iStore. Naš ulazak na tržište upravo bio zbog cyber bezbednosti. Samo da kratko prođem kroz prezentaciju, čisto da vidite šta sam vam u stvari pričala. A onda zašto je prihvaćeno što ovakvog rešenja vrline i mane. Između ostalog, tu smo rekli da je pouzdaniji u smislu što nije imao izgubljen jedan jedini podatak od 1999. kad je osnovana firma i u odnosu, na primjer, na Dropbox koji na sve podatke koje stavite, pa ima jedno 80% da podataka sačuvanih gde može da dođe do 20% podataka u proseku koje se izgube, prosto nestanu. Backup kao bitna zaštita od napada, rekli smo da je to po meni jedno od najjačih, ne samo meni, nego i cyber stručnjaka, pošto ja nisam cyber stručnjaka, ali sam u ovome od početka i prosto znam koje su negde prednosti samog sistema. Backup i pogotovo remote backup, znači backup na nekom udaljenom mestu je jedno od najbitnijih zaštita od napada, cyber napada kad su u pitanju digitalni podaci. Prilagođavanje tržištu, naš brand, mi smo, kažem, iStore je bio vendor, ali mi smo zbog potrebe prosto i lokacije na koje se nalazimo i Balkana i prosto drugačiji smo od zapadne Evrope, prilagodili i cenovno ovaj sistem za Srbiju i za region. Imamo dosta partnera, to isto nisam napomenula, sa kojima sarađujemo ovde. U pitanju su ljudi koji već imaju neke svoje proizvode i koji su komplementarni sa backupom i to jest imaju neke svoje aplikacije ili neke svoje sisteme i prosto su videli benefit da svojim klijentima ponude i tu Crypt Remote kao dodatnu varijantu zaštite tih podataka koji oni s kojim svakodnevno barataju preko svojih sistema. Rekla sam, osnovano je 1999. korišćeno zaštitu podataka u bankama i zašto? Zato što im je trebalo kao sam naziv je iStore Data Vault, rekla sam da je u pitanju trezor za podatke jer im je trebao pandam trezoru za novac. I onda i bio je sam cloud pre clouda, što je bitno nije došlo do gubljenja podataka i preko 60.000 kompanija u svetu koriste to. Ono što je bitno za njega da je cela logistika zatvorena u smislu od početka, znači od izlaska podataka dok ne dođu do servera, oni su kriptovani, nema duplih podataka, kompresovani su i svaki ima posebnu šifru prvo za logovanje, drugo posebnu šifru za povraćaj i recovery podataka. Dvostruka mu je funkcija, ima automatski, znači backup koji je standardna funkcija njegova zašto je napravljena, ali smo shvatili da postoji i dodatna funkcija gde je tu u stvari transfer podataka unutar kompanija ili između partnera. Transfer podataka unutar kompanija, naravno možemo, znači ako imamo dve kancelarije, jednu kompaniju, ali dve kancelarije, ne znam, jedna u Beogradu, druga u Nišu i imamo neke osetljive podatke koji treba da stignu do svaki dan iz Beograda u Niš, da bi oni, na primjer, tamo radili, obradu tih podataka, a ne žele da to putuje preko maila ili da koriste neke od otvorenih open source, da kažemo, backupa kao što je Dropbox ili, OneBox ili kako god. Oni koriste, znači, naš automatski backup. Na koji način? Tako što se iz Beograda, znači kroz aplikaciju skinu, stave na server i onda oni imaju tamo drugi deo što se zove kao, izvinjavam se, isto još jedan akaunt i sa akaunta na akaunt prosto urade povraćaj podataka jer imaju šifru za povraćaj tih podataka iste kompanije, ali na isti način se menjaju podaci i između partnera. Ako oni sarađuju, ako imamo, kompaniju koja obrađuje podatke ili se bavi analizom podataka, marketinška agencija i oni pokušavaju to ne pokušavaju, nego oni skidaju te podatke svaki dan, sa call centra, to sam već objasnila, i u Nemačkoj prosto dobijaju te podatke tako što urade samo recovery tih podataka i ceo taj sistem je zatvoren i ne može niko da dopre do toga koji su to podaci u pitanju, a oni su napravili kao neku vezu, bezbednu vezu, pošto bi, neko imao možda VPN ili ovo, koja je mnogo jeftinija, a ima tu dvostruku funkciju i da im radi backup podataka, ali i da im prenosi podatke. I ono što sam isto na kraju rekla, današnje vreme,
pa svaka aplikacija koju neko bude koristio tražit će se da li je ta aplikacija ili neka garancija, da li je ona u skladu sa, ne znam, ISO standardima, da li ima cloud standarde i ono što je veoma hot topic bilo pre početka cijele ove pandemije, jer sad je neko malo sve ovo stalo, ali ja bi povećala svest o tome da samo funkcionisanje, samo poslovanje ne treba da stane, barem u ovom digitalnom delu gde moramo da, ako ništa drugo, ako je možda prodajno nešto stalo, da barem se pozabavimo, da regulišemo zakonski neke stvari i da vidimo da li su naši sistemi, uradimo proveru, da li su oni u skladu sa GDPR-om ili korektnije u skladu sa zakonom o zaštiti podataka o ličnosti. Sam iStore, znači ima ISO standard 27001 i rekla sam da je on iznad samog GDPR-a zato što obuhvata mnogo širi pojam zaštite od same zaštite podataka, to je ukupno zaštita celog sistema, ali samim tim je i u skladu sa zaštitom tih podataka, to je u skladu sa GDPR regulativom, jer na pravilan način štiti podatke i ne kompromituje ih nikako. Isto tako može da uradi svih onih 6 mera koje traže da bi se ispoštovao da je nešto usklađeno sa GDPR-om i na taj način ga isto i naši klijenti zbog toga i koriste, da mi njima i dajemo, da kažem, na neki način tu garanciju da je sam sistem po tome i usklađen, a i bezbedan. Isto bih tako prosto dala možda neke savete, jer pored ovoga što mi imamo neka rešenja kao IT kompanija, mi se isto tako bavimo i konsultantskim poslom i pomažemo kompanijama da se usklade, znači svoj i pravno i organizaciono tehnički sa zakonom o zaštiti podataka o ličnosti. I zato smo, na primjer, krenuli bukvalno od toga što se bavimo security-em, a sam security celog sistema ne može da se, i pogotovo ne može da bude usklađen sistem samo pravno, jer mora i organizaciono tehnički, znači sistemi i aplikacije koje se koriste isto tako moraju da budu bezbedne, jer kroz njih u stvari se dešava najveći protok podataka i informacija. To je negde ukratko, ja se stavljam sad da ste videli, izvinjavam se, pa ću se sad vratiti pošto da ste videli celu prezentaciju. Neko je pokušavao da se uključi. Samo sekundu. U krajnjem slučaju, ako ne budemo mogli da uključimo, moći da se vidi celo predavanje na YouTube. Sad, ja sam samo ukratko pričala o tome šta je tu Crit Remote i želela bi da vam isto tako malo bolje objasnim kolika je važnost, pogotovo u ovom vremenu gde ljudi na dnevnom nivou imaju veliki protok, pogotovo kompanije koje imaju veliki protok podataka. Sad smo videli da kad se desila prosto ova pandemija, mnogo više se povećao protok, ne znam, online shopa, znači kupovine preko interneta i samim tim da bismo mi nešto kupili preko interneta mi trebamo da damo, ne znam, ili svoje, ili ako nije kupovina da se plaća odmah po preuzimanju, dosta njih radi kupovinu gde se ubacuje, ne znam, brojevi računa, brojevi kartica i ako to nije na pravi način zaštićeno, tu može doći upravo do velikog povreda, jer hakeri upravo takve stvari najviše napadaju i onda se skida novac sa računa,
naravno ljudi će da krive te koji koriste online shopove što niste to dobro zaštitili i to je jedna od mojih preporuka da na taj način oni gledaju da obezbede te sisteme i da obezbede ljude koji to koriste. Znači da pokušaju da nađu sisteme koji će im biti dosta dobri u toj zaštiti samih podataka koji su u protoku. I da naravno gledaju da se, ako mogu sad u ovom periodu, barem usklade sa nekim regulativama, da ne bude da se dešava posle nešto da nisu stigli da završe ili da onda kad dođe provera samog poverenika da ne bude mi nismo stigli. Može sve to vrlo brzo da se uradi i vrlo brzo da se reši, naravno u zavisnosti od toga kakva je kompanija, ali dosta brzo se nađu i rešenja i pomoć. Isto tako i sve sisteme koje vi koristite, negde moja preporuka je da proverite da li su oni u skladu sa Zakonom o zaštiti podataka o ličnosti, GDPR-om i da li su podaci koje vi s kojima baratate na pravilan način zaštićeni i da li mogu i da se da ispune pravila, onih 6 pravila koje sam GDPR nalaže, znači da možete da obrišete sve podatke, da možete da premestite sve podatke, da imate pravo da menjate podatke i tako dalje. Evo ovako, ja sam sad negde ukratko htela da ne bismo mnogo dužili, ljudi ipak imaju i radni dan danas. Da li imate neka pitanja vezana za tu Crypt Remote koja vas interesuju ili uopšte za samu zaštitu podataka kroz GDPR ili Zakon o zaštiti podataka, možete me slobodno pitati, ja ću vam odgovoriti šta vas bude interesovalo. A ako je to, ako nemate neka dodatna pitanja, u svakom slučaju ovo ćemo, isto da napomenem da bude po GDPR-u, ovo će biti, ceo ovo je snimeno, ali ste mogli čim ste se uključili da vidite da prosto snimamo da bismo mogli da na internetu postavimo celo ovo predavanje za one koje nisu bili možda u mogućnosti da vide. I onda na osnovu toga mogu i postaviti kasnije pitanje da li preko Slovenačkog poslovnog kluba, kojim se ovim putem zahvaljujem na mogućnosti za ovu prezentaciju, ili možete direktno pozvati, znači ostavit ćemo podatke koga možete kontaktirati za više informacija. Voljela bi da ljudima samo malo više otvori svest o tome koliko je bitno pogotovo u ovom vremenu da se ti podaci pravilno čuvaju i to je negde ukratko i sama pouka celog ovog predavanja. Između ostalog, ne samo zbog prezentacije našeg proizvoda, nego i da pazite na to gde vam se nalaze podaci. Da li ima još neko pitanje? Ako je to, Maja, možda se uključiš. Nećemo ljude više da onda zamaramo, mislim da sam ukratko objasnila nešto, znači za sve više informacija vi možete slobodno da me kontaktirate, da im objasnila prosto kako taj sistem funkcioniše, jer ovde sada držim da vam objašnjavam ponaosob kako bi to bilo bolje ovako, čisto kao neki teaser za samo korišćenje aplikacije, a kasnije možete dodati a kasnije me možete pitati direktno da možda uradimo neku testnu verziju, pa bi možda bilo to i bolje objašnjeno, onako direktno da vidite kako to funkcioniše. Ovo je sad prosto uvod u nešto što mi koristimo. Izvoli, Maja.
Ništa, draga Jovana, hvala ti puno na ovim pruženim informacijama. Verujem da je svima danas bilo interesantno, kao i meni, bilo je mnoštvo novih korisnih informacija koje su dobro došle u pravo vreme svima koji su danas pratili. Zahvaljujem se svima vama koji ste prisustvovali našem digitalnom doručku. Za svako dodatno pitanje i potencijalnu saradnju, naravno, kao što je rekla Jovana, je na raspolaganju. Dodatno želim da vas obavestim da će Slovenački poslovni klub tokom maja meseca organizovati još digitalnih događaja, interesantnog sadržaja i nadam se da ćemo uskoro biti u poziciji da nastavimo sa praksom organizovanja događaja i uživo. Naravno, naši mailovi i brojevi telefona su dostupni takođe za svaka pitanja, podršku i predloge. Želimo vam da lepo provedete praznike sa sebi dragim ljudima i naravno ono najvažnije, budite nam i ostanite zdravi. Pozdrav svima. Doviđenje, pozdrav svima, hvala vam puno.